Sneg koji je proteklog dana padao u Novoj Varoši nije naneo veće probleme u saobraćaju kao ni u snabdevanju električnom energijom. Većina putnih pravaca je prohodna, a pojedini koji nisu biće pročišćeni u toku dana. Novi sneg koji je pao pre 24 časa naneo je male nevolje našim meštanima i našim sugrađanima, kako pešacima, putnicima, prolaznicima, tako i ljudima koji učestvuju za volanom, ali uz dežurne ekipe svih naših ljudi koji su zaduženi da se bave prohodnošću puteva, kako u mesnim zajednicama, tako i u gradu. Stanje je redovno, sve je pod kontrolom, svi su putni pravci prohodni, kako regionalni, tako magistralni. Imamo par zaselaka u višljim mesnim zajednicama, da kažem, iznad naših velikih planina, kao što je Javor, gde imamo još neprohodne puteve u ovom momentu do Trudova, deo Tisovice i deo puta u mesnoj zajednici Jasenovo do Vitorovića. U toku dana će biti sve to prohodno, uveče ćemo imati očišćene putne pravce do svake kuće. Što se tiče električne energije, redovno je stanje, sve je pod kontrolom, svi naši potrošači u Novoj Varoši, sva naša domaćinstva i sva naša gazdinstva, što je najvažnije u ovom hladnom periodu, imaju električnu energiju, zato što znamo da je to mnogo jako važno. U Novoj Varoši mnogo pumpi koristi električnu energiju, pa samim tim imamo i redovno vodosnadbevanje, a i naravno po selima mnogo naših dobrih domaćina koristi aparate uređaje na električnu struju. I jako je važno da imamo ovako redovno snadbevanje električne energije, kao čini mi se ni jedne zime do sada. Meštani novovaroških sela kažu da su i seoski putevi uglavnom prohodni i da nije bilo prekida isporuke električne energije. Probleme je stvarao samo vetar koji je pravio snežne nanose koji su dostizali visinu i preko 1 metra. To se tiče snega ima, prohodni su svi putni pravci, glavni svi putni pravci, u suštini još jedan krak ima Tošići, Smiljanici, to će u roku za sat, dva biti prohodno, a ostalo osim kućama, možda tih 100-200 metara, a ono je sve prohodno. Situacija su strujom za sada, što kaže da ne kvarimo. Ima je redovno, ima sve. Tako ostalo drugo, tu je telefonije ima, mobilne mreže ima, zdravstveno stanje tu i tamo, bože moj, domaćinstva su stara, je tako. Snega ima dosta, ima snetova, prohodna je 80% mesne zajednice, do večeras će biti sve očišćeno. Znači sneg pao 30 cenata, ima nanosa vetra, mazavejanih puteva, pravci Tisovice, tamo Bukovika, Trudovo nam je odsečeno, to će se u toku dana biti očišćeno i sastavljeno će biti do svake kuće. Tako reći. Što se tiče struje, sve u redu, strujom nemamo problema. Ekipe zadužene za čišćenje svakodnevno su na terenu i rade na čišćenju kako seoskih, tako i lokalnih puteva.